E, je tu raje? Tu je negdje raje. A piš me za jaja. Ma učit ćeš od juče. Ujevat. A šta radiš? Što ti je čovječe, možda će neko da otvori? Molim. Ko je? Molim. Ko je bre? Dobroveče. Alo, ko je? Tišina, sve ću da vas pobijem. E, sada biste ušli, moram da čuo neku šalu. Ma daj, pa stani, evo ti stiši. E, pazi, iza sedam brda i sedam mora, sedam planina i sedam dolina, sedam reka i sedam jezera, sedam sela i sedam šuma. Na jednom proplanku u staroj trošnoj kući živjela strašna aždaja. Jedno jutro aždaja izađe iz kuće i kaže: jebote, de, ja živim.